Ćao, drugari. U principu izbegavam da snimim dva klipa u toku dana, ali dobio sam nešto što nije više ni smešno, ovo je žalosno, pa sam morao da snimim ovaj klip, tako da ajmo prvo da vidimo to što sam dobio, pa ćemo onda da prokomentarišemo. Drago mi je što Srbuljub konačno nema dlake na jeziku i drago mi je što može mene da vređa kao da se kakva voditelja. Harmonija, a što se tiče njega i Srbuljuba, mislim da ostali novinari kao Goran Doljančević, tako i mladi novinar može da potvrdi da je čuvenog Boška, kome nisam teo da dajem sada na značaj, gostovo kod njegove emisije, opljuvo nas je na sve usta, kako su izolacije loše, kako ova kuća teroriše sve učesnike, bla, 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 hvala puno. A sada dolazi ovde i nema obraza. Očigledno je obraz John, tako da želi povremeno da se posvađa sa našim Karađorđem, ne bi li ušao na njega. Hvala, parovi. Parove, ne da, bol, parove. Lakiću, ajde. Ja se izvinjam. Može, može. Eto, videli ste da gospodin koji je bio kod mene u emisiji, koji je izneo istinu šta se dešava u parovima, otišao je tamo da bude gost u, ja mislim da je ova emisija Upoznajte parove, dozvolio je sebi da ga tamo pljuju, ponižavaju, da momak Lakić, čini mi se da se preziva, da mu kaže svašta. Si momak je rekao da me ne želi da daje na značaju ljudi. Prvo, niko od njih meni ne može da daje na značaju, jer oni su dole u rupi, a ne ja. I oni prolaze sve ono što ja nikad u životu ne bih dozvolio sebi da prođem. Ali eto, vidite da ljudi zarad, čak više nije ni novac bitan, nego zarad malo slave, da eto, da se pojave na televiziji, dozvolit će da ih neko vređa, pljuje, ponižava, da im govori svašta. Čak siguran sam da će taj isti Srboljub ući u te iste parove i proći će, naravno, kako će proći. Sam iz razloga, zato što je bio kod mene i zato što je izneo istinu, rekao šta se sve tamo dešava. Tako bih prošao i ja, da sam i ja prihvatio ponudu kada su me pozvali da uđem u devetu sezonu. Naravno, ja imam mozga, to jest svi imaju mozga, samo što ga neko koristi, neko ga ne koristi. Ja svoj mozak trudim se da koristim koliko god mogu, zato nisam ni ušao, naravno, tamo, jer ne želim da me neko ponižava, da neko govori za mene sve i svašta posle onoga što sam izneo, jer ja sam izneo istinu, ja stojim iza svojih reči. A evo, iz ovog klipa koji ste mogli da vidite, mnogi ljudi ne stoji iza svojih reči, mnogi ljudi su spremni da se prodaju za, ne znam, 100 evra, 50 evra, 10 evra. Ja sam pre u stanju da pitam nekog da pozajmim kada nemam novac, da zamolim nekog ako može da mi pozajmi, da mi pomogne u tom trenutku pa da vratim, nego da odem da se ponižavam, da dozvoljavam sebi da me neko naziva pogrdnim imenima. Ali eto, vidite da neki ljudi nemaju obraza, jednostavno, eto, čak čini mi se da sam na snimku čuo kada je Lakić spomenuo moje ime, da je Srbolju pitao ko je taj. Srboljube, žao mi ako ne znaš ko sam ja, ali postoji snimak na YouTube-u da si gostovao kod mene, čak si ga i ti objavljivo, 100.000 pregleda istine i ne znam šta, i eto, sebi si dozvolio da odeš tamo, da te neko ponižava, da neko govori za tebe sve i svašta, ali opet kažem, svako ima pravo da radi sa svojim životom šta hoće. Ne bi me čudilo da za par dana tog istog Srboljuba vidimo u tim parovima. Poenta je samo da mu se ponudi dovoljno novca i on će ući, naravno, kao i svi koji su rekli da nikada više neće ući, opet će ući, jer kao što kažu, para vrti de burgija neće, a ja sam izgleda budala koja je u stanju da dinara nema, ali neću prodati sebe, neću prodati svoju reč, stojim iza svoje reči i sve što sam rekao to će biti tako. Ali, nažalost, postali smo takav narod da ljudi jednostavno
eto, kažu jedno, pa onda urade drugo, u glavi misle nešto sasvim treće. Meni je žao što smo postali takav narod i što je sve više takvih ljudi koji će se prodati za šaku dolara, dinara, evra, nebitno koja je valuta u pitanju, ali evo, svaki dan imamo dokaz da Happy televizija može da kupi 99% ljudi, jednostavno, eto, ponudi se neki dinar, oni će pristati da uđu tamo. Čak i Karađorđe je dva puta rekao da nikada više, nikada, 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 dva puta je rekao nikada neće ući u reality. Nakon 5 dana je čovjek ušao u reality. Srboljub je došao kod mene, pričao o stvarima, o silovanju, o izolacijama, o nekim gadostima koje su ljudi prolazili tamo. I eto, on je jednostavno otišao tamo da bude gost. Sada ne znam iz kog razloga, ali razlog je vjerojatno njemu poznat. Ništa nemam protiv čovjeka, svaka njemu čast, meni je samo krivo što, mislim, krivo, nije mi ni krivo. Ljudi, može da me, ne može da me iznenadi više glupost. Ovo me nije iznenadilo, ovo je moglo da se očekuje, od svakog ovo mogu da očekujem. Mene može jedino da iznenadi kad neko održi svoju reč. A ovo, kad neko kaže jedno pa uradi drugo, to me više ne iznenađuje, ljudi. To je jednostavno tako, ljudi su postali jeftina roba, ljudi se prodaju za jako malo para, tako da, eto, vidjeli ste i u ovom klipu da čovjek je dozvolio sebi da ode tamo, da ga neko ponižava, da mu govore svašta. Ovo je deo koji sam ja dobio, ko zna šta mu je sve rečeno, ovo je deo koji je meni poslat, pa sam ja ubacio u moj klip, a mogu da zamislim šta mu je sve rečeno. Kad u ovih par sekundi mu je Lakić rekao sve i svašta. Ali dobro, to je njegova stvar. Iskreno mislio sam da čovjek ima obraz, ima drži do sebe, ima reč kada kaže da je nešto tako je. Međutim, eto, on je dokazao da sve ono što je rekao njemu nije za vjerovati ništa, jer eto, on je dozvolio sebi da ode. Mene kada bi pozvali, ja bih im rekao, ljudi, terajte se u tri lepe šargarepe, nemojte me zvati više ko kad su me zvali. Ja sam jednostavno rekao da mene to ne interesuje. Oni sad mogu da kažu da me nisu zvali, da ne znam šta, imam ja i screenshotove i snimljen razgovor sa momkom koji, koliko sam upoznat, više ne radi tamo. Barem ne radi kao glavni organizator, poruke od jedne gospođe koja tamo radi, Meri Lazarević. Ja sam odbio taj ulazak jer očigledno je kako bih prošao ja tamo da sam otišao, ali eto, ima ljudi koji to ne gledaju, kojima je bitno samo pare, dajte mi pare i možete da mi radite šta god hoćete. Ja nisam takav, nikad neću biti takav, nikad u životu nemao ništa. Ja sebi neću dozvoliti da me neko ponižava, pogotovo na ovaj način, da njemu neko govori, bio si kod Boška u emisiji, pljuo si na sve, nemaš obraza, sad si došao ovde. Mislim, to je sramota za čoveka njegovih godina, ali dobro, to je njegovo pravo, čovek je imao pravo da to uradi. Sutra, ja mu želim sve najbolje, neka uđe u reality, neka čovek zaradi pare, svaka mu čast. Jednostavno, eto, nemojte da mislite da sam razočaran, ja kažem, mene ne može da iznenadi glupost, jer je sve oko nas postala glupost, ljudi su postali jako jeftina roba, mene iznenadi kad je neko dobar, kad neko održi svoju reč, a ovo je svakodnevnica postala kod nas, tako da ljudi, eto, vidite da Happy televizija može da kupi uglavnom svakog. Uglavnom svakoga, dovoljan je jedan telefonski poziv i da ljudi potrče na Happy televiziju, da budu viđeni, da budu bitni jer su bili u emisiji Upoznajte par. Mislim, strašno. Ljudi, hvala vam, zahvaljujem se osobi pre svega što mi je poslala ovaj video, slatko me nasmejala kada sam ovo video, nisam mogu prvo da verujem da je čovjek sebi to dozvolio, ali eto, svako sebi dozvoljava ono što misli da treba. Jednostavno, ja to sebi u životu ne bih dozvolio, zato smo i svi drugačiji, kao što ni svi prsti na ruci nisu isti, tako ni mi ljudi nismo isti. Eto, neko će sebi dozvoliti ponižavanje zarad nečega,
jer eto, on će verovatno ući za par dana u parove, otišao je tamo kao gost, za par dana ćete ga vidjeti kao učesnika i tek će onda da ga ponižavaju i da bukvalno rade svašta sa njim, eto, zato što je dozvolio sebi da posle onoga što je rekao kod mene, ode kod njih. Meni bi iskreno bilo sramota da odem na Happy televiziju sada i da ja sam kao sad sve super, ali eto, neko nema sramotu, nema stida. Ništa, Srboljube, pozdravljam te puno i svaka ti čast na tome i iskreno ja ne znam kako sad ti ne... Ako sam ja dobro čuo, on je pitao, kada je Lakić rekao, Boško mi je pitao ko je taj Srboljube, izvini, možda se mi ne poznajemo, možda sam ja napravio neku fotomontažu da si ti bio kod mene i sve to, ali ovaj, u principu pozdravljam te i svaka ti čast na tome što si uradio. Ljudi, hvala vam što me pratite, hvala vam što me podržavate, ja sam i dalje ovde, nisam tamo, niti ću ikada biti tamo, ovaj, ne postoji novac za koji ću se prodati, ne Happy televiziji, nego ni jednom reality programu. Ljudi, pozdravljam vas, hvala vam na svemu, vidimo se u narednom klipu, očekuju vas zanimljivi intervju i nevezano za reality intervju gde ćete čuti mnoge pametne stvari, tako da hvala vam na svemu, hvala što pratite i hvala vam što delite moje klipove. Ćao!